Igor Savić, parodična priča, baj, momci sa selo. Udata žena, udata žena. Šta ti je, unuče? A? Ne pitaj me. Što, more? Šta se služi da tako nisi bio tako nikad, more? A? Problem. Kakvi ti imaš problem? Što ti problem svinje su? Da li si šuljeve, da li nemaš bolestne? Kakve crne šuljeve, čoveče, deda? Ja šta je? Deda, baba, moramo nešto reći. Šta je sad pitanje? Imam problem opasan. Što? Zaljubio sam se. U koga? Jednu, mislim, ženu, žena je, ali je udat. Joj, sunce! Joj, sunce! Pazi. Šta radiš? Udata, deda, ima... Nemoj kad te molim. Ne znam da li ti moliš, ali voliš, ima petoro dece, ali znači, znaš kak je? Pišti, znači. Šta pišti? Baka sva, znači. Nemoj kad te molim, nemoj mi to zlodovoditi. Deda, ne znam... Ajde da pitam babu, neko, ona to... Pa šta da pitam babu, baba, znači, razumi me, baba... Pa ti da je dovedeš mi? Jesi ti bio mlad? Pa jesam. Pa ti da je dovedeš? Pa ovdje kod nas. Ne do gospod Bog, ni u ludilu. Znači... Napolje ne dolazi gospod. Nemoj deda zjebati, znači... Ne trebaš, u kući mi ne trebaš ni ti ni ona. Nikad. Uf, šta da radim, znači... Ništa, raskida, ako ne možeš da nađeš pametnu ženu, čovječe, nama treba... Pa pametna, znaš kakva, znači možda cepa drva, ima ruku tešku, znači možda jarmi, možda kruni, možda... Može da me udari, jel da? Prava ženturača. Jel ima tako... Samo što ne znaš šta s djecom, pet komata koja... Sardine, ne znam gdje da ih stavim još, šta će s njima, pa neće bez djece iz kuće. Pa šta se ne znaš, meni djece... Ali ima još jedan problem. Šta se? I muž ima. Možda dovedeš i njega? Pa neću njega, znači ne znam šta da radim, strašno, znači. Gdje sam se zaljubio, gdje sam išao u kafanu, treba dajte mi šećera, dajte mi vode, pao me pritisak. Pa evo ti vode, ali ajde babo reci, šta ti misliš? To ni slučajno, kaki to? Šta će s djecom toliko? Kaš, ljudi, znači, jesi ti bio zaljubljen? Pa jesam bio zaljubljen, znači, ljudi. Nećeš sad petoro djece. Ali ja ne mogu da ovo pišem, kakva je to ženica, znači, to je jako grubo, ovaka, znači, sva kao tank. I šta ti misliš da to valja za našu kuću? Pa ne znam da ovo valja, gdje sam i otišao u kafanu jedan. Pa da neš imat komšija onda mnogo bolje. To je deda bio ljubav na prvi pogled. Pa onda imaš ti vrijeme. Ona kad me vidjela ja sam pao. Znači prava ženturača pištija. A šta ćemo sa djecom? Pa ne znam šta da radimo, tada i stavimo tamo šupicu. Slušaj sad babo, ja i tebi da predlažem nešto. Reci. Ali moramo da vidimo kakva je mlada. Mršava, ima 120 kg. Pa ne mislim zbog te djece, imamo dosta ovdje oženjeni. Imam ja još jednog unuka, ali to mi je unuk od... Šta će se ako zeta malo... Ljudi, vi mene razumete, znači vi mene izgleda ne razumete. Ja vama pričam, vi se zajebate sa mnom. Ja sam se zaljubio ludo, ja to moram dovesti. Pa sve u redu, ali pazi, ne možeš ući na ova vrata, malo je široka, ne možeš ući na vrata, ali... Sve da razvaljaju mi kuću, jel? Pa ti nisi normalan čovjek. Pa nisam, ne znam šta mi bi de zaljubio nju, znači ja ne znam šta, čine ne očarava. Ne dolazi ovdje. Ja kad sam čuo da ima i djeci muža, tu sam poklekao, znači, ajde, makar bez, prostit ću i to što je, ko tank. Pa šta ti kaže otac i mati na to? A šta da kaže, znači, pobegli, ja uču, skrenja uču, tamo kaže, itko dedi, babe, rešaj situaciju. Ništa, ja idem da se obesim. U, nemoj deda, kako čega ćemo živjeti, imaš penziju deda, nemoj kad te molim, znači, moraš da živiš još 20 godina najmanje. Pa vi nećete raditi. Pa nećemo, volim da vam udam. Ajoj, znači da ja dam pare od penzije da izdržavam i tebe i nju. Dob, deto ću poslati u nadnicu, nek rade muž, šta imam ja s njim, znači, reći ćemo, ja sam nju zavolao na mene, čao, zdravo, to je to. Otpada sve. Znaš ako se, znači, vilenije, znaš šta radi, njoči, njaka, haos, deda, znači, haos, ja nemoj to pišem, to. Ubit ću se. Nemoj deda kad te molim. Kad ti kažem. Nemoj kad te molim, znači, ja nju molim. Mani me tog zla. Ja sam rešio sutra dovodi. Di? Ovdje. Baba, ja smije se baba, smije se baba. Ne, ja odo od kuće, a ti radi sa zdan. Evo ti manje, kuća i sve. Ma i manje je sranjač, jel se ženim, jel gotovo dedači, dovodim i čao. Vidiš da već gotovo odu... Ide vreme, leti, znači moramo nešto dovoditi, privoditi. Ja sam pa već našao. Pa napravit će nam haos u kući, ovo šta ti je. Pa šta će ti napraviti, jer za oko ima tešku ruku, od kuda znam, ali... Može da pobit sve. A? Može nas sve pobiti. Pa šta će prvo naši... Samo hoću vašu saglasnost i da završamo sve, znači da... Što se tiče, od toga nema ništa. Nemoj deda kad te molim. Nema od toga ništa. Onda ćeš izgubiti i unuka. Neću ja njega izgubiti nikad. Ja odlazim onda iz kuće, udaću se za nju. Pa ubit će te ta budala, more. Neće deda, udaću se za nju, znači. Tako da bira, jel će dolaziti vamo sa pet komata ili ćemo tamo? Ne znam, ne znam. Pa ko će ti hraniti svinje one tamo pobore? Pa ne znam. Pa nemoj se dolaziti, imaš 20 šiljagnica i 30 komata. Pa imaš, nije, ti više ne znaš opet ni broj koliko imamo svinje ni odlaca. Pa nije ni bitno, bitno je skrnjavuću pobore. Pa nije, sad ti nisi vidio ni koliko imamo.
ni svinja ni ovaca. Nije bitno, znači moja ženica rekla, znači nije samota ni prekrupač, ništa, kaže samo hoće da dolazi. Kad je vidjela, kaže nije leše vidjela u životu. Znači zaljubila su mene na prvi pogled. Nema od toga ništa, razumeš me. Nema se ne virati da ti udarčete srčka. Ne može, ne može. Ne moj baba kada smo. Ne upaći ovo sve u kozu. Ne moj mali crči deda, pa ne moj mi dizati priča. Pa ne moj me zebati. A ja idem sa njom, a idem sa njom, ajdu pičku materinu. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Braća, završila se parolje, polak smiri se deta, znači baba već gotova za hitno, ja snimi babu za hitno. Udari me piti se. Tako da eto, završena je novija parodična priča, uskoro i parodija, deda svaka čast, ženu ne dovodimo, šalimo se i tako znači. Dobro, da. Eto, pozdrav, gledamo se. Sa selom.